Ok, evo nas na Players Desku, popularnoj igračoj dasci. Tina, Monika, Ana. Tina će nam reći šta je bilo najteže, kad je bilo najteže raditi sa igračima, zašto je bilo onda najteže? Dakle, kad je bilo najteže? Najteže je bilo prvih par dana kada su svi tu nahrlili na Players Desk i nisu mogli nikako shvatiti da je premalo terena, a previše igrača da bi se svi skupa uvrstili, da bi imali sami terene, da bi igrali po sat vremena. Tako da smo tu imali malo s njima natezanja, ali sve u svemu, nakon tih prvih par dana je sve bilo. Hvala Tina. Monika, kad si najranije došla na posao? 15 do 7. 15 do 7, znači, da. Jel bilo igrača ovdje kad si došla? Bio je Sankovski, bio je. A kad si najkasnije otišla? Najkasnije po 12. Jučer. Ko je kriv? Bilo još i kasnije. Krivi su... Tenisači. Raspored je kriv. I na kraju Ana, ajmo čuti neku anegdotu koji je bio najzabavniji, najsimpatičniji, više njih, zašto su oni bili? Više njih, pa svi su mi bili jako simpatični, ali najposebniji su definitivno bili Jean-Gien Roger, naš DJ, zabavni su bili Erlich i Ram, Španjolci su bili jako simpatični, Garcia Lopez i njegov trener, a normalno ništa bez Dodigova ekipa. I dobro, i miljenik zagrebačke publike, Mihael Berer. Berer, ali on je na poseban način simpatičan. Onako zbunjeno simpatičan. Dobro, cure, i na kraju pitanje, jel bi ponovo radila ovdje? Vidimo se sljedeće godine. Odlično iskustvo. Hvala! Molim. Bok!